Od početka godine do 1. septembra na našem odeljenju je hospitalizovano 1002 pacijenta, od toga smo uradili 800 operacija. 200 pacijenata je naknadno lečeno konzervativnim putem. Za njihovu negu svakodnevnu jako je potrebno imati sve uslove, a između ostalog i posteljine. Ovom prilikom želim da se donatorima, našim donatorima zahvalim, jer nam njihova donacija zaista puno znači u obavljanju naših svakodnevnih poslova.